David Dragović do sada mnogo puta skretao na sebe pažnju javnosti učešćem u realitiju, ali čini mi se da nikada veća pažnja javnosti nije bila na porodicu Dragojević nego poslednjih dana. Jesam nešto pogrešila? Ništa, baš tako, kao što si rekla. Nikad veći pritisak, nikad takve priče, što kažemo, teške, nisu se dešavale, ali evo, dešava se. I, to jest, Dejanu se dešavaju mnoge teške situacije unutra, ali opet, eto, gledamo i porodičnu neku priču, opet se vraća neka porodična priča koja traje, da kažemo, 4 godine unazad i sve se to ispretplete priče. Rekla, kazala, kako, šta, tako da je sad baš veliki pritisak i baš je strašno napalje. Davide, iz početak moram da te pitam kako se ti osjećaš, kako se osjećaju članovi tvoje najbliže porodice, da li gledate reality, odnosno da li pratite dešavanja u zadruzi i ono što se tvom bratu dešava iz dana u dan i da kažem, bivšoj snaji, sadašnji snaji, ajde, negde ćemo to i ovaj... i definisati tokom ovog razgovora? Pa naravno da pratimo, kako da ne pratimo kad je Dejan unutra i ovo što mu se dešava stvarno teško. Ja znam kako je njemu, ja ne mogu sada da dočaram, na primjer, ljudima koji nisu bili u reality, nisu zatvoreni, to je zatvoren prostor, to drugačije i emocije ti rade, totalno si neko drugačije reaguješ na sve stvari, nemaš gde da se skloniš, tu si zatvoren i možeš da se suočavaš sa situacijom, ne možeš da se negde skloniš, da budeš par dana odsutan, pa da sve prođe. Nego jednostavno moraš konstantno da slušaš neke priče, da gledaš, nemaš da se skloniš, prinuđen si na to i tako nema bega. Znam da mu je teško, mi gledamo i nama je teško naravno što gledamo, a koliko god on pričao neke druge stvari, on priča neku svoju priču već par godina unazad, ali nema veze. Ja ga razumem, on opet priča, to je njegovo kao, jer on vidi dalje neku nadu da će se on pomiriti sa Dalinom, da će se ona njemu vratiti. I kroz tu celu njegovu nadu i priču on gleda opet da priča koliko je ovaj porodica bila protiv nje, koliko mi nismo želeli nju i tako te neke stvari. To uopšte nije tako, ali opet mi smo uz njega šta god on ovaj, da odluče. Moje iskreno ovaj, mišljenje je da tu nema šta on da gleda, da se on bori za nju, treba da preseče, da se okrene drugačije, bit će mu teško malo, ali opet zbog sebe. Evo ako negde si najavio, jedno pojavljivanje si samo imao medijsko, od kada se okrenulo gostovanje u jednoj emisiji i tada si najavio da će Dalila da prevari tvog brata u realitiju. Kako si ti to znao? Pa video sam po njenom ponašanju. Po njenom ponašanju videlo se kako se ophodi prema Dejanu, kako se ophodi prema caru. Druženje sa Dejanom uvijek bila nešto namrštena, jer uvijek mislila o caru, sve sa carom bila sretna. Kad je bio taj neki... ja sam prvi put sam rekao da sam video da ona tera, to se nije nikad desilo, da pravi muža, u stvari da pravi novog dečka, dakle, dobro, tada nije bio i dečka, da kažem simpatiju, ljubavan je sa mužem svojim. Znači, kad se ona posvađa sa carem, ona je otišla kod Dejana samo da bi izazvala neku reakciju. I onda kada je car malo bio ljud, došao, poljubio u glavu, onda ide kontra priča, onda se ne vraća kod Dejana, nego ide njemu da priča. Šta je pričala, intervju i sve. Tako sam video jednostavno da sa Dejanom više nije to, izgubila je, da kažemo, neku tu njihovu ljubav, jednostavno postavili kao drugari su sa njene strane, tako ona gleda, više nije to. Kroz neku njihovu, ona je bila rekla to igra, koliko sam ja dobro čuo, da su krenuli iz igre car i Dalila, ali ona je to sve smišljeno radila kako bi se lakše otarasila Dejana, da kažem. Pa kroz tu neku igru će moći lakše da dođe do neke priče, da ne bi bila odmah neka prevara, ostavili slično, ovako može kroz neku igru, ali malo izmaklo kontroli sve ovo što se sad dešava, što gledamo naravno. Da li ste primećivali tokom njihovog boravka na polju, tačnije pre ulaska u reality, da li ste dobijali neke informacije, pošto izgubili ste u nekom trenutku kontakt, da li ste dobijali neke informacije da u njihovom braku ne funkcioniše stvari kako treba, odnosno kako ste gledali na njihov brak dok ste još bili u komunikaciji? A mi dugo nismo u komunikaciji. Moj tata je sa njim u komunikaciji. Danas sam čuo isto da, eto, ona nije imala poverenja u mog tatu. Moj tata nikada ništa ružno nije rekao za nju. Čak suprotno, uvijek je pričao kako ona se brine o Dejanu, kako im je lepo i slično. To je jedino što je pričao. Nikad drugu stranu neku nije pričao slično. A eto, mi čuvamo danas da ona okreće da nije ni sa tatom je bila na rezervi. Moja isto se pomirila sa mnom. Bila je isto neka rezerva. Tako da, u suštini, nikom nisu verovali, svoju porodicu diže, Dejanovu porodicu spušta. To je njena igra bukvalno od početka, samo što
Sad je reality koji traje dugo, 10 mjeseci, jednostavno mogu da se pokažu one stvari, isplivaju sve koje su dešavale, ne možeš da sakriješ, jer si stalno pod budnim okom kamera i nema gdje da bežeš, sve ispliva. Koliko je Dalila uticala na tvoj odnos sa bratom, odnosno na narušavanje odnosa Dejana sa kompletnom porodicom? Kad to kažem, mislim i na mamu prvenstveno i na ostale članove. Ona je uvijek radila stvari lukavo i perfidno. Uvijek je radili kad su dolazili kod nas, stalno radila, podbadala. Kad to kažeš, šta konkretno misliš? Šta je radila? Pa naprijed neka banalna stvar, kad sam ja imao tu prvu vezu, kad sam izašao iz toga nekog realitija, ona, bili su kod nas kući i ona tad stojala je moja šolja, tadašnja moja devojka šolja, ona je sklonila njenu šolju, stavila je moju pored slike porodice, napisala, na primjer, Happy Family. Ali tu radi kad nema nikog, kad je otišla. I tako automatski, lukavo i perfidno, drugu stranu mene čačka. I to je tako se dešavalo stalno. I uvek tako je lukavo i perfidno radila. Kao i sad što možete vidjeti, i manipulacija klasična. Što se tiče Dejana, Dejan je moj brat, ja Dejana volim najviše na svetu. I nikad, mi se posuđamo kao i svaka porodica što ima što se posuđa. To su neke normalne stvari. I ovo sad njegovo, što god on rekao, ja to gledam malo drugačije. Ja ne gledam to da ima. Ja mislim da to on jednostavno traži neku, ne znam, da se uhvati, da jel misli da će se ona njemu vratiti. I onda što više da... Ti si ubeđen da je on spreman njoj da oprosti i posle svega, yes. Što je? Jeste, čuli smo danas kod drveta kad je bio, da on to gleda kao neku avanturicu koja se njoj desila i da meni to nije normalno. Treba da preseče, ne znam šta da vidi. Šta će vidjeti? Mislim da je sve dovoljno video, ne znam kako može uopšte da misli o napredu, o budućnosti, ako ti to radila pred kamerama, pred milionima, ne znam šta onda, čemu da se nada više. Kako reaguje majka kada gleda te scene, kako on razbija i generalno povređuje sebe razbijanjem stvari po imanju? Mama je, pa mene jedno jutro je zvala, srčani udar skoro je dobila žena, toliko je plakala, ja sam rekao dođe kod mene. Ona ne može to da gleda, ona njega ne prepoznaje da tako lupa i sve. Ona ima dve veze, te devojke su dolazile kući kod nas, normalna komunikacija, nikad nije se tako ponašao. Ovo jednostavno ni ja ga ne znam kao ovakvog, ne treba sebe da povređuje uopšte. To i tata isto mu zamera što udara, što povređuje sebe. Jednostavno treba da se skloni, ne ide. Što ja kažem, ne možeš čekati avion na autobuskoj stanici. Ne ide nešto, pomeriš se, doviđenja. Reci mi, tvoje ime zastupljeno u zadruzi poslednjih par dana, kao i da si... Kao da sam akter učesnik, i član, da, i kao da si učesnik, da. U zadruzi. Pominješ se čak i kao neko na koga je Dalila bacila oko. Kako komentarišeš to? Kako gledaš na te priče? Mislim, ja ću citirati Miki. Miki je rekao u razgovoru sa Markom Đedovićem da je to bolesno. A šta se u stvari zapravo desilo? Kakav je zaista bio tvoj odnos sa Dalilom? To je bilo datir od prethodnog realitija, gdje smo bili, tamo smo imali ok komunikaciju, družili smo se kasnije, kad sam ja započeo vezu sa tadašnjom devojkom, e onda je krenuo show, njih dve su se družile, od tada je onda krenulo da nisu se družile, počelo onda su čak tadašnju devojku i tukli dole, i tako, bilo je svega da kažeš. Ali to je baš onako jedna dugačka priča koja, oni pričaju onako kako njima odgovara i Dalila ide priča kako njoj odgovara, a uopšte nije tako. Svaka priča ima dve strane. Da li smatraš da Dejan priča njihovu priču ili Dalilinu priču? Da li tačnije, ispravit ću se, da li smatraš da Dejan priča zaista ono što misli ili ono što želi da Dalila čuje? Ono što želi Dalila da čuje. Ne pričam svoju priču. Ono jednostavno nije Dejan i nije njegova priča uopšte. Dejan je duhovit momak koji se šali, druži, zeza, sport voli, a ovo jednostavno nije on. Jednostavno gleda da se dodvori. Sve što ona voli da čuje, on to sve priča. A čime je ona to njega tako opčinila, znaš? Ne znam. Ja stvarno ne znam. Ja sam bio okačio pesmu, bacila se čini na mene. Stvarno ne znam, nekako mi je baš čudno mi da toliko da ne može da se otkači. Stvarno ne znam. Svi mi prođemo neke, da kažemo, i ljubavi, sve to prođe, sve može da prođe. Ljudi se razvedu posle 25-30 godina, pa nastave dalje. Sad ona njemu govori, prebacuje mu isto je bilo kao, mogao si bez mame i brata da živiš, a ne možeš bez žene. I sve ide aludira na to, njemu nabacuje osjećaj krivice, opet da je on kriv, šta si se s Sandrom kao držao za ruke. A on dečko raspada se, ona na žurci tamo peva, ljubi se sa njim. Nego gleda manipulacija klasična, onda on se na sebe da je on kriv. I tako manipuliše sa njim da jednostavno
Don misli da je krivac za sve što se dešava, da je on kriv. Pa mu lepo nametne onda šta se dešavalo u prošlosti zbog porodice. Onda jednostavno toliko osjeća krivnje, baca sve na njega i onda on to misli da je on kriv. Kao da je u zabludi nekoj. E pa sad, isto tako, kroz kuću je prošla i priča oko te kuće koju su oni gradili, nedobijanja dozvole od strane tvojih roditelja, odnosno Dejanovih i tvojih roditelja, da oni sagrade kuću, jer je to bio tvoj plac, pa da je od toga krenuo ceo taj sukob. Ajde, samo te molim da mi razjasniš, o čemu se tu zapravo radi? Tako bi morao da razjasnim, sedeli bi do sutra. Ali ajde ukratko da kažem. To je jednostavno, oni su hteli da, pošto izašli su iz realitija, bili su sveži, to je mjesec dana, i već dva koliko su bili, ne znam, tri, nebitno, ali opet to je sve sveža veza, koji veza svaka sveža, izašli su, hteli su da žive zajedno. Mama je rekla, mogu tamo da bude, ima sobu, šta bude tu sobi, žive lepo, normalno, pa će da vide, tek ne mora odmah da žive zajedno, da se žene i slično, da vide prvo ko šta kako. Međutim, oni tu nisu hteli, pa su hteli da dižu krov, da budu tu, međutim, to je, da kažemo, dedovina, ko bi dao. Tu je moja baba ima troje dece. Troje dece, imaju po troje dece. To su ljudi gde je porodična kuća, njena deca su u Americi, gde dolaze i unuci, sve to. Svako tu može da živi, ali to da se priča o imovini, tako da se grade, dođe neko, evo šta se sad sve desilo, zbog čega? I šta bi se onda desilo? Ja ne znam koja majka ili bilo ko bi to dozvolio svom detetu posle tri meseca da ti neko dođe na tvoje da grade, šta bi sad desilo? Sad bi bilo katastrofa. Da li mamu više pogodilo to što je on odlučio da ne dolazi više u kuću ili ove scene koje sada gleda? Pa joj, nju sve boli. Ona plače 5 godina. Ja kažem, Dejan plači, stvarno mi ga, jako mi ga žao i teško mi je, iako mi ne pričamo, ja ga volim, ja bi ušao zbog njega, naravno, preleteo bi. Moja mama plače 5 godina. Ona 5 godina, svaki njegov rođendan, svaki ručak porodičan, ona plače, žena. I to je problem i jednostavno ona to gleda i nju to sve potresa. Ona gleda, ona radi, otvara salon ujutru od 8-9, tamo ona to gleda do 4 ujutru ili ne može da spava. Gleda, piše svašta, ona to preživljava, da kažemo, traumatički, ne znam, baš se bori protiv. I šaljuje svašta i gleda, onda ona boji se za zdravlje svog deteta, da ne može svašta se desi, opet, te nervoze od stresa, ne daj Bože, da ne završi na tabletama. Nije to uopšte naivna situacija kroz koju on prolazi sada. Sam si sada izjavio da bi ušao, preleteo bi kapiju da uđeš u zadrugu. Kaži mi, ukoliko bi se našao na kapiji, kako bi reagovala Dalila da te vidi? Joj, ne znam, ja iskreno evo sada da kažem, o zadruzi kao zadruzi, ulazku, sad što svi ulaze, svi žele da uđe, da ja sam totalno izašao da kažem iz tog sveta, znate vi, ja nisam se oglašavao, totalno sam povukao iz javnosti. Bavim se to, bavim se totalno drugačijim poslom, međutim, opet brat je tu i kad neko kaže, on pljuje, da, ali ja ne mogu da gledam, ja ne gledam, on je moj brat, ja gledam drugačijim očima, ja, on je moj brat, ja ga volim, ja bi iz njega sve uradio. Ne moramo, može on da kaže za mene nešto loše, ali ja ću njega da branim, mislim, čisto dosta da sam ja tu za njega. I to su te neke stvari koje mene jednostavno boli, ja bi bio tu za njega, može on da ide protiv mene i sve, ali osetio bi on da sam ja tu, jer je meni teško da gledam kada on plače, kad se raspada, a neko ga jednostavno ponižava. Ja da sam u njegovoj situaciji, ja bi totalno drugačije reagovao. Ali opet, mi smo, dosta smo slični što se tiče te emotivnosti, koliko poštujemo, tu smo isti jednostavno odgojeni, tako da eto, to ne možemo da promenimo, ali da, naravno da bi zbog njega bi sve uradio. Nisi mi odgovorio, šta misliš kako bi... Dalila kako bi? Pa ja mislim da bi ona bila sretna. Bila bi sretna zbog toga, zato što igra ceo, da kažemo, od kada je ušla u javni svet, njen život je reality. Igra reality, živi reality i sve radi prema tim medijima i da bi bila jednostavno u centru pažnje i slično. I ona bi tu videla neki izlazak iz te njene situacije, malo da se lopta prebaci na porodinču situaciju, da se ova njena, što ona uradila sa carom, ovo, ne znam kako, nema naziv, ovo što ona uradila, to ne znam, to ljudi, ja vidim kako ljudi komentarišu, šta pričaju, da je ovo nešto najgore što su ljudi videli ikada da se desilo na ekranima, i ona bi gledala da to prebaci loptu malo na tu porodičnu, da bi mogla tu da napada, da se malo skine sa nje, da pređe na nas. Dakle, ona se, da se izrazimo direktno, pere svoje postupke iz zadruge preko vaših porodičnih problema. Naravno. I ona vrlo vešto manipuliše iz kuće i dalje. Zna šta priča ili zna šta se napolje odvija.
Evo neka banalna stvar, na primjer, ona kaže više se neće vraćati u Bosnu da živi, ostavit će tatu, ona veliča njenu kuću i ostavit će, kaže, sve tati, a iz kog razloga? Iz razloga zato što se tata nije bio odrekao zbog mnogo manje neke stvari koje ona onda uradila. A ne sad ovo. Sad je uradila jednu odvratnu preljubu, gde je muž spava, šta radi, gde je muž spava u sobi, šta ona sve radi. I vrlo dobro zna da tata njen tu ne podržava i da ona završila tamo. Da se cijelo to naselje, gde su oni stidi nje i da tata njen se stidi, ona je vrlo svesna toga. Dakle, imaš informacije, ili tako? Pa imam informacije, ali ona zna, ona je svesna toga. I zato ona već unapred priča da neće ići tamo. Već zna, ona spušta loptu, već okreće ona priču, već tu pravi ili zna šta je napolje. Kad je se odrekao zbog nekih stvari. Nje se odrekao otac, Dene se niko nije odrekao. Den priča totalno neku priču, vam pamet. Niko se njega nije odrekao, svi njega vole, nigde on s dva kofera nije izašao. Ta priča od početka krenula je totalno drugačije. Uopšte nije, jednostavno je ona izmenila onako kako bi bilo kao žrtveno jagnje da ispadne Dalila, kako jadna, kako ništa nisu imali, slično. Uopšte nije bilo tako. Počeli smo sa pričom kako si prognozirao Dalilinu vezu sa carem koja se ostvarila. E sada, volao bih da završimo ovu priču sa tvojim prognozama za dalje. Kako će se razvijati, šta misliš kako će se razvijati Dalilina veza sa carem i da li će ona u jednom trenutku poželjeti da se vrati tvom bratu, da li neće? Kako ti to gledaš? E ovako, Dejan bi se pomirio sa Dalilom. Dalila Dejana ne gleda uopšte tim očima, sada. Ona je sedela prvo na klackalici, na dve stolice, nije bila sigurna u cara da će doći do ovoga, pa je tu malo sa njim, pa kod Dejana. E, međutim, sad se ovo desilo, šta se desilo? Sada, ona još nije, ja mislim da ona nije svesna koliko je napolju ne voli niko. Koliko je ljudi pljuju, koliko su ljudi ogorčeni sa njenim ponašanjima što rade. Ona, ja mislim da to oseti, da bi ona jako perfidno prišla Dejanu, jer bi gledala tu neku kartu spasa, da se vrati, da bude sa njim i da opet okrene, što ja kažem, na tu neku porodičnu priču koja nema veze s vezom, ko što znaju ljudi koji su pratili od početka onaj prvi reality, sada nema veze s vezom to što oni pričaju, ali oni sad pričaju svoju priču, to je Dalila to gura i okreće, ali jednostavno bojim se to da ona sada Dejana neće, kad bi saznala, jer ona će se posvađati s carom, ja mislim to neće trajati 3 nedelje još, mjesec dana ne kažemo, to će pući, ne vem. Zašto misliš? Pa ne, pa napravit će car neku glupost, sigur, mislim car kao car. Jel misliš da je car zaljubljen u nju? Iskreno. Pa se sviđa mu se, vidi se da mu sviđa i veći u car ima grižu savesti nego Dalila. To nisam vidio. Moram i onda da te pitam kako komentarišeš to što je caru bilo teško kad vidi tog brata da plače i govorio kako mu kvari sreću. To mislim informacija. Upravo to kažem, veću grižu savesti, ona sedi raspištoljena i kao beži kao govori. Na pola ekrana Dejan plače, ova mu ona za šankom sedi, pije. A ovamo nije pila, nije radila ništa. Dejanu prebacivala pivo. Sjetimo se u sezoni broj 3. Sezoni broj 3 je bilo. Kad je Dejan sa drugovima igrao, pa kad mu ona reče, ta ti ja ovdje sedim, pa mu prebacivala. A šta ona radi? Od početka se vidi i sad onda ide ta priča da je 4 godine živjela u zablodi. Pa šta, zašto si onda bila 4 godine? Šta si radila? Onda dolazimo od toga, ti si njega koristila za šta? Za medije i inat, klasičan. Dobar momak, pa to ne razumem. 4 godine. Klasična ženska priča kad ne zna šta da kaže, onda, bože moje, to tako je to. Tako prognoziraš raskid veze. Kada? Raskid veze prognoziraš. Da Lili cara? Da. A da li će onda posegnuti za tim da se vrati po bratu? Dalila? Da. Pa hoće. Ona će već da spušta loptu kad bude osjetila napolju. Ona nije osjetila nikakav pritisak, kaže. Misliš kad ona osjeti koliko Dejan ima podršku da će promeniti blok? I ima, kakvu podršku ima i uopšte šta je uradila? Ona nije svesna uopšte težine. Mislim, jeste, ali nije, ne kapira šta je realnost. Svesna je ona, ali možda 20%. 20%, jer nije se još plasiralo kako treba, ali polako sad je napravila, već ova nedelja je već uradila sve šta je uradila, sad više jedno, sad će to da krene kako treba. Dokle misliš da će otići daleko sa carom? I da li misliš da će se poljubiti sa carom? Pa poljubili su se. Ne, pred svojim bratom. Znam da su se poljubili, nego pitam pred svojim bratom da li će se poljubiti. Da li je spremno da ode toliko daleko? Pa ja mislim da hoće. Ja mislim da hoće. To samo govori da ona nema više osjećanja? Ne, pa ne puštaju ga uopšte.
ti da imaš, ne moraš imati osjećanja, ali ako si živjela s nekom osobom, da kažeš da je dobar, da bi sve radila za njega, onda ga poštoviš. Ali ona je plakala. Ona je plakala zbog sebe. Ona je plakala malo da izglumi žrtveno jagnje, kako ona jadna, da se sažali neko na nju. Ona sve radi, sve vidi manipulacije, kad osjeti, ona će sve... Misliš da su te suze laži? Naravno. Naravno, sve je laži.